većina ljudi nikad neće prevazići dečje bolesti. I u sportu, i u biznisu, i u muško-ženskim odnosima, i u čemu god. Evo, ja bih rekao, možda sam malo šamaran, ali evo odokativnom metodom, jedno 90% ljudi nikad neće prevazići dečje bolesti. Ima potencijale, ima talente, ide mu ovo, ide mu ono. Ti vidiš u njemu potencijal, ali on neće. Evo, jedan drugi lik kaže jednu jako interesantnu. Kaže, jurio sam ranije ljude i njihove potencijale, da im ja pomažem da oni ispune svoje potencijale, da oni ostvare svoje potencijale i tako dalje. Kaže, sada više to ne radim, sada tražim ljude sa medaljom. Znači, angažujem i uzimam u svoj tim samo ljude koji već imaju medalju. Neću se bavim sa ovima s potencijalom uopšte. Evo, pošto se potencijalno opekao više puta na to da neko ima potencijal, a da ga ne ostvari ga.